sad ću vam kažem nešto što ne biste vjerovali. Htio sam da upišem bugarski fakultet. Htio sam budem pop. Majke moje. Dobro. Ajde, pope, pope! Da idemo pravo, jel? Pravo. A brate, koji si kurac, radarista, brate, kad ne... Ne bi izginuli negdje. Ja sam pop, ja sam upišen bogoslovski fakultet, kad sam čuo koliko treba slučaj, neko druže, nema toga ništa, ja bude pop. Šta si ti mislio da popovi šta uđi? Ne, on je, brate, on zna oče naš, razumeš? Ne znam ni to. E, moj. To mi je ono... Kad sam čuo, brate... Bože koji je zdran med, sve sam, ne znam, ne znam, ne znam, aliluja! Ali si dobre, da ga se... A, si joj top pimo pozadiš, ti imam. Lonac. A, nisi trebao. Hvala mu razredu. Dajde idemo ranije, još ne ide na putovanje, ako što imam pare. Pa što nisi sad razmenio, brate? Brate, ti je vidio onu visoku. Onu visoku, gotovo. Gotovo su, malo si us drugačije. Imamo skretanje desno. Sad? Ne sad. Sad. Jel sad ili ne? Ne znam šta kažem. Jebem te glavu. Jeste sad. Gdje da radiš, ostao što je? Sine, ovo samo gradnje, da. A to što? A to što? HANI! Evo vidi, on vozi, ne ja! Eto, mogu šta mene pica, brate? Gdje ćeš, brate? Ne vozim ja, ja. Nema kude, mislim. Da li mogu, brate, možda prođe sa šlepom, onim za dva života, brate. E, konec. Da ima i tamo, je pizza, evo, pizza. Šta kažeš? Evo, ko tenis. Teens food, fast food. Ja ću, ovi nemaj ništa su. Ajde, idi, ne zanima me uopšte. Ja nemoj da me ne radite da ne bi bilo... Šta? Se kuće. Šta ti treba dve po sami? Po 500 i po sami. Vlado, nisi u kadru, brate. Nisi u kadru, brate. Kako si ti ajte? Što ti kad sam jeba živo glavu izvukom? I čekaj murio, brate. Ja sam pare, da se pare. Ja pare, brate, ovo sam i našao čekaj. Ne, pun gas, brate. Jer ulazi na unutra, a s desne strane tri pandura sedi. Ja rekao, a jo! A ovi se zvuk su grobari, nešto piše. Da kupim cigare, evo ti ovo. Gde pit pizza? Ne, re, evo ti s leve strane čorova. A, ovdje. Da, dobro, staću desno. A ovo, matori, ne možda vidjeti. Evo i Pepito Market. I Pepito Market. I Pepito Market. Sve, vredo je, sve. Aaaa, vredo je. Ajde, tamo da ti bude bolje. Ne možda vidjeti. Kako bolje? Dva sa dva. Krca to ovako. Ulazim unutra, ti uvedno pobjede. Ušao. Ovo je šans, pravo za nema nikog. Ja gledam oko. Ko radio bi? Pitamo nekog cijelog grobari i ljubi, nešto piše na duksu. Kam pitan, ko radio bi? A panduri mi gledaju. Što oni svi, brat? Pa ja, rekao, da li je realno? Jeli, ko radi ovdje? Budi Paris, kaj si vrati? Jevo, ti rekao, da li je realno, brat? Ništa, ništa, pogrešio sam. Izlazi neka debela iza čoška. Ja radim. Jelena, tražite. Jelena. Ne, možemo misliti življede. Pa ne znam da si došao pred nema neka, hvala ti. Ćao, je opet da si izađim. Jebo mamu, koja cena, ne gledamo, brate. Jao, brate. Znači si gledaš u kafiću, brate, ono, svi se, da se svi znaju našo. Ne, da, Andra. Šta radi, Andra? Nije pivo, došao. Majstore, daj pivo! Evo, daš ti šta, to presi. Šta ima, kufice? A to što su nam ostavili, brate, po jednu. Šta je? Ne znam, ja sam se vidio. Ne sam lepo kikuću. Ako ga, brate, ako ga potera da možeš se obriš. Ono gleda, brate. U su, nešte me! Na ovom. Dovolim se popo, da. Biće pop. Jej, pop, ne pop. Zami su njega, brate. Ali ja sam odbilo to. Ja se ne spredam, jer samo te obudim pop. Maka mi, je, s ovom stomačinom, mislim u bradicu. I mantija, brate. I ne po sad vozi. Ajmo sve sa voda. Dečko, prekoračio si brzinu, stvari. Brže, gde je bre ovo, bre? Šta je bre? Gle kuću kod odela ovo. Pite, Vojvode Micka. Ulica Vojvode Micka. Lako, lako sam. Ovo je ne znao da... Ulice Vojvode Micka. Koje ulica? Vojvode Micka. Gde bre, desno? Gde desno, ne mogu da... Evo bre, šta ti je bre? Desno bre, ovdje, gdje vas gdje čovjek. Gledaj bre, kuda me vozi. Evo ti bre, moja navigacija. Čekaj, dosadim ja moj onda.
Ako neće dođe, da? Veži levo, steći ili... Ne, zovemo traktor na sivoći i jaruge neki. Prijatelju, vrati se, vrati se! Da zajebemo tabo! A da se okrenem, čekaj bre, nalivadi ovdje. Na kapu? Komšija, mi stigli! Šta je to? Iskupa čovjek u grupu. Mi kupne zglob ovdje u moranju, vrte. Boga mi? Ovo će da bude zajebano. O što ti ga na kilje dobro te ga drži? Kako ja da pustim? Manje. Pa slušaj mene, bosi se. Ajde. Bado. Daj, samo da vidim. Bosi samo pravo. Gdje ćeš dole, brate, viš da nema ništa, ti tu koji ovamo. Pite, bro, matur, viš da ovaj znam. Gdje je ovaj znam, viš da ne zna, ne zna, gdje je bije, brate. Da ti si njega, brate. Pite, ne ništa. Druže! Ulice Vojvode Micka, da znaš gdje. Ne znaš. Hvala, čao. Kjevo je mi smio mi se, a? Jebaj će im ja mamu popija. Ovdje je to krenuo po razredu. Smrdi na džibru. E, moram. Gledaj što prodam. Kako ću da prodam? Pa, kako da znam, laki market. Mogu, ja market. Evo, druže, Vojvode Micka ulica. Da. Dobro smo vas našli. Gdje idemo? Ovdje odmah. Pa gdje ćeš, majke? Sad će to Andra da napravi, brud. Ljubi bre. Spacija čeka. A probaj da ga drži. Uvima ti ono antenu, možda će uvati što je. Ma ne nismo. O, samo kad se živi u glavu. Kaže, koji su ovom ovo drugi pravi? E, ovaj siđe dole, aks, na čošku i dečku čeka. Siđe dole, ovaj aks, čeka, stigo paketaj. Spusti ovo sejište. O, već čuješ, nasno, spusti za glavu. Ili ga izvadi. Šta je radio? Pa da se vidi lepo, da se snima. Pa kako nemaš pare, sam ostavio pare. Pa nju uzao moje pare. A ti nemaš, kako nije znao? Kako, a ti nemaš pare. Pa šta kad čuje čeka dole? Dobra, ajde, evo, ajde. Ajde, evo.
ostio pare da uzme, čal uzo pare, potrošio nešto drugo. Šta veruješ? Znači, strašno ovo se ne dešava. Šta film? Aj! Kuda se dobro? Kuda za Beograd? Dobro, si jače ne li gledaj. Šta će mi išće na tebe, te kupujem ja moj? Šta će mi život, tebe s tebe dra... Beograd Niš, jao... Omašio sam skretanje. Čekaj... Ima? Jao, brate, da znaš gdje smo bili, bre. Dugačka priča. I tužna jako, bre. Pogure ga, ajde, majmune! Ujde grudi, nere mojoj si, želi sna i da se da me izludiš. Da, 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 baš si lepa šta ti fali, a sve i da ti fali, ono s kime fali, ne fali ti ništa baš, imaš sve što meni treba, da leti do neba, baš si lepa šta ti fali, ja volim tu je. Sa sve četiri strane, ne voli ti ništa baš. Ali da postaneš što ja, eto to ti fali. Ćao najemu. Pa na ljutim ilu majku njenu, samo bi me izdjele iz sobe, svatku bi mi presudile obe, samo bi me izdjele iz sobe, svatku bi mi presudile obe. Kakav hit, brate! Onda se ne iz toga nema pušiti. Daj, dodaj, ne driblaj! Kad ti ozrači jaja, burazoru, ja, više ti ne znam. Onako si ozračen boli, bre. One, vodka. Pa kaže... Daj Bože da prevarim ženu, pa naljutim ilu majku njenu, samo bi me izdjele iz sobe, svatku bi mi presudile obe, samo bi me izdjele iz sobe.